Klijenti koji su dobili banke na sudu sada moraju da im vrate novac. U proseku dužnik bi banci morao da vrati do 1000 evra. Koliko će promena odluke Vrhovnog kasacionog suda o naplati troškova obrade kredita koštati banke, koliko klijente, kako do rešenja u obostranom interesu, ima li ga? O tome razgovaram sa Vladimirom Vasićem, predsednikom Udruženja banaka Srbije, to nije on. Vidjet ćete ga vrlo brzo i Dejanom Gavrilovićem iz Udruženja Efektiva, njega ste upravo videli. Dejan je u studiju, Vladimir Vasić je na linku. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro, dobro jutro. Da, evo, nikad ispričana priča, ali kao što sam u najavi rekla, koliko će sada ta promena odluke Vrhovnog kasacionog suda o naplati troškova obrade kredita koštati banke, da li će banke koštati uopšte nešto i a koliko klijente. I vi ste, dakle, još u septembru ponudili rešenje koje bi bilo najbolje za klijenta, zapravo najviše fer u trenutnoj situaciji. Koje je to rešenje? Hvala Bojana. Jeste, ovo je tema koja postoji nekoliko godina unazad i mi smo svedoci da su neka udruženja i neki advokati upravo tvrdili da tužite besplatno banku. I danas vidimo da to nije besplatno. Znate, kad uđete u advokatsku kancelariju, šanse da dobijete spor, morate pitati advokata. Izvinite samo, kako ste rekli, neki advokati su rekli tužite banku. I neka udruženja. Tako je, i smo svedoci, i neka udruženja. Zar to nije zaključak Vrhovnog kasacionog suda? I neki Vrhovni sud je to rekao. Banke nisu imale pravo da naplaćuju troškove obrade kredita, jer je prema odredbama zakona o obligacionim odnosima kamata jedina cena njihove usluge. To je zaključio Vrhovni kasacioni sud 2018. I kako posle ovakvog rešenja, dakle, da saopštenja, da ne razumete građane koji su krenuli to da pokreću parnične postupke. Da, dozvolite da vam kažem. Znači, Vrhovni kasacioni sud iz 2018. godine je napisao bankama je dozvoljeno da plaćaju troškove. Znači, on nije rekao da nije dozvoljeno. A pojedina tumačenja pojedinih sudija su bila takva da su presuđivala u korist klijenata. I upravo je i dopuna stava iz 2021. septembra godine pojasnila svima nama, znači bankama je, kao i 2018. bankama je dozvoljeno da plaćaju troškove ukoliko su klijentima to unapred pokazali, što i jesu, i banka ne mora da obrazlaže strukturu troškova. Pa kako su onda dobijali parnične postupke građani? Vidite, kad odete kod sudije, svaki predmet je poseban. Mi nemamo pravo koje kaže ako je jedna presuda da ona se primenjuje na sve ostale. U svakom slučaju svaki predmet se dokazuje. Banka iznosi svoje činjenice, klijent, odnosno advokat koji ga zastupa, iznosi svoje činjenice. I to smo i videli. I upravo dopunom stava iz 2021. godine septembra konačno je stavljena tačka na to, na razumevanje bankama jeste dozvoljeno plaćaju i uvek je bilo. Banka, ukoliko je klijent unapred upoznat, to je ugovorno-pravni odnos, odnosno poslovni odnos. I to se ne razlikuje bilo kog drugog poslovnog odnosa. Znači, vrlo je bitno da klijent dobije informaciju kada ulazi u banku. Od 2005. godine banke to rade, od 2011. godine Zakon zaštiti finansijskih usluga je upravo to potvrdio. Znači, klijent mora dobije ponudu, mora da bude upoznat. To ne razlikuje se bilo koje pravne radnje, bilo gde, šta god da radimo danas. Evo, danas uđe na majstor u kuću, on mora da nam da ponudu. Mora tačno da napiše koji su troškovi i koliko će to da košta. Ali pre nego što, ajde, vratit ćemo se na ovo ponuđeno rešenje. Je li jasno klijentima kad uđu u banku šta plaćaju danas ako to nije bilo pre nekoliko godina? Ma nije im jasno i nije im jasno upravo od 2005. što govori gospodin Vasić. Evo i sam je rekao, i danas po zakonu o zaštiti potrošača, majstor kad dođe da nam popravlja nešto u kući, on mora da da ponudu. I u toj ponudi mora da piše, mora da stoji specifikacija troškova. Dakle, šta čine troškovi? I nema pomeranja, nema sutra. A ovde kod banke mi nemamo specifikaciju troškova. Kaže nam, naplatit ćemo trošak obrade kredita, a građani nema pojma šta je trošak obrade kredita. I samo bih se vratio malo unapred. Ovo što kaže gospodin Vasić, da krenemo od toga, ako mogu malo da repliciram, neka udruženja i neki advokati. Ja bih podsjetio samo da su ne
neke banke, nego sve banke su od 2005. na ovamo pljačkale građane Srbije. Dakle, ne samo na troškovima obrade kredita i na premiji osiguranja kod nacionalne korporacije, što je sada aktuelna priča, nego i na jednostranom povećavanju kamatnih stopa na naplati kredita po višem tipu kursa, na nezakonitim zateznim kamatama od preko 180% godišnje. I upravo je to uzrok čitavog problema i uzrok toga što, opet ću se vratiti, neka udruženja, gospodin Vasić misli na efektivu, i neki advokati, ali i neki Vrhovni sud je također rekao 2018. godine da banke nezakonito naplaćuju. Ali on upravo kaže, sad to stvara zabunu. Jesu li pravila igre promenjena danas u odnosu na 2018. ili nisu promenjena pravila igre? Nema zabune. Gospodin Vasić unosi zabunu. Ali zabune nema. Dakle, jer i kaže, i tada je moglo mogli su da se naplaćaju troškovi kredita, mogu i danas, je li ne, tako? 2018. godine je Vrhovni sud rekao da je naplata troška obrade kredita nezakonita, osim ako banka ne dokaže strukturu troškova. Dakle, šta naplaćuje? U nekoliko desetina hiljada sporova koji su vođeni pred sudovima, ni jedna jedina banka nije dokazala šta naplaćuje kod troška obrade kredita. Pa zato sam i pitala kako su onda dobijali parnične postupke. I dalje je to nezakonito, ali je pod pritiskom da li vlasti, bankarskog lobija i tako dalje, Vrhovni sud naprasno promenio tu odluku. Upravo je Vrhovni sud pozvao građane da podnesu tužbe, a neka udruženja i neki advokati su im u tome asistirali, jer banke nisu htjele samovoljno da vrate taj novac. Ako mi je banka ukrala 5000 dinara i neće da mi vrati, ja pitam, oni kažu nećemo da vratim. Ja nemam drugu opciju nego da angažujem advokata. Pa dobro, u ovoj priči treba, evo sad ću vam dati reč, gospodin Vasiću, samo je u ovoj priči treba zameriti bankama ili Vrhovnom kasacionom sudu? U ovoj priči treba zameriti prvo državi što to nije bolje regulisala. Dakle, od 2005. na ovamo. Narodnoj banci Srbije, koja je svojim nejasnim postupanjem to dozvolila. Mi imamo slučaj da je Narodna banka Srbije 2017. godine poslala dopis svim bankama, objavili smo ga kod nas na sajtu, u kojima ih upozorava na nezakonitost naplate troška obrade kredita. Gde baš kaže, ako vi uzimate 5000, a ja 1000, zašto nam je ta provizija različita? Ako postoji trošak, on je isti i za vas i za mene. A mi upravo imamo da su se banke vezivale procentualno. Pre neki dan smo čuli primjer, dakle, čovjek je uzeo na 200.000 dinara, banka mu je uzela 20.000 dinara trošak obrade kredita. I on plaća kamatu i na tih 20.000 koje nije dobio. Gospodin Vasić, izvolite, kada se uključite? Vidite, sad je vrlo to zanimljivo kako gospodin Gavrilović, kad se situacija dogodila, gospodin Gavrilović je pozivao klijente da tuže banku, ali im nije predočio kakva cena toga može da bude. I naravno danas to vidimo. Pre neki dan gostujući u jednoj emisiji rekao da klijenti mogu da plate i do 1000 eura. Pa da, klijent je tužio banku za manje od 2000 dinara, ali neki drugi treba da uzmu 980 eura. I to je cena. I to je ono što ja sve pričam. Pa 500 eura od toga će uzeti banka. Kaže 500 eura od toga će uzeti banka. Uzet će advokat klijenta i uzet će advokat banke. U tome je caka i zato je napravljeno biznis. Evo je kod mene jedan ugovor od jednog advokata koji ima 110.000 tužbi, koji garantuje u članu 5, nijedan advokat ne sme da garantuje svom klijentu da će dobiti spor. I garantuje i kaže, ukoliko klijent izgubi spor, opunomoćeni advokat garantuje da klijent neće snositi nikakve troškove. Odlično, i ja verujem da je napravljen biznis od ovoga. Znači, u redu je. Onda sad, kada klijent izgubi, i ako izgubi, ovaj će advokat imaće 110.000 ljudi. Pa ali ako Vrhovni kasacioni sud kaže ovo što je... Izvinite, Bojana, kucaći na vrata gospodina Dejana iz Efektive, jer on je ljude nagovarao da tuže banku. Znate, udruženje ima svoje advokate. Ne znam kod gospodina Gavrilovića konkretno, ali u drugim udruženjima oni su kreirali tražnju za ovakvim vrstom usluge. I naravno da su uzimali članarinu od 1000 do 3000 dinara mesečno. I onda, kada dobiju spor, verovatno dele deo troškova koji dobiju sa advokatom. I biznis. I zato ja kažem, ovaj iz Kruševca čovek očekivao je 40 miliona evra. Znate, klijent... Šta je klijent? Klijent je ovde zloupotrebljen. I zato je naša poruka, to gospodinu Gavriloviću smeta, on više neće imati priliv članarina, neće imati priliv, ako je on taj deo te priče od advokata i deljenja ovog kolača od 400 ili 800 evra. Nema toga više. Mi smo pozvali građana, znači na smirivanje.
odrecite se tužbenog zahteva, nećete snositi troškove, ali ako smatrate da vas je neko uveo u ovu priču, pa obratite se s vašem advokatu koji vam je garantovan da ćete dobiti i obratite se gospodinu Gavriloviću. Je li ovo fair rešenje da pa, se odreknu... Slušajte, evo gospodin Vasić je sad nešto rekao, a ja ću mu poručiti. Dakle, do ovog trenutka niko nije zakucao na vrata efektive jer ljudi znaju o čemu se radi. Dakle, bankarski lobi je izvršio pritisak na državu ili direktno na Vrhovni kasacioni sud. A ja kažem gospodinu Vasiću, ako se situacija ne promeni, pa ako mi građani zakucamo njemu i udruženju banaka na vrata, nećemo biti dobro. A na osnovu čega ste vi pozivali ljude da tuže banke? Slušajte, Vrhovni kasacioni sud je pozvao građane da tuže banke. Na osnovu toga? To gospodin Vasić ni jednog trenutka ne kaže. Predsjednik suda... A gospodin Gavrilović je izgovorio argumente i tvrdio da će građani... Ako učestvujete u sporu, znači, jedno možete i da dobijete, možete i izgubite. Ja nikada nisam ušao u neku advokatsku kancelariju, a da mi je rekao neko 100% ću dobiti taj spor. Gospodine Vasiću, to i nije vaš posao. Vi na svim ugovorima zarađujete na troškovima obrade kredita. Upravo je gospodin Gavrilović doveo u zabludu ovih nekoliko desetina hiljada klijenata. Ili Vrhovni kasacioni sud. A da li je to uradio predsednik Vrhovnog kasacionog suda 2018. godine? Da li je to uradio Vrhovni kasacioni sud koji je u 100% rešenja do septembra prošle godine presuđivao u korist dužnika? Gospodine Vasiću, ja razumem da vi pokušavate, ja sad pričam, ja sam vas slušao, čak sam i pustio kad ste me prekinuli. Znači, malo samo kulture, razumem potencijalnu nervozu, nešto se sprema i to razumem. Nema nervoze. Dakle, gospodine Vasiću, vi... Ne. Prvo ovako, ajmo o brojkama. Ako izgubi 1000 eura, doći kod vas. Dobro, ajmo o brojkama. A kod vas po kredit za vraćanje duga? Udruženje banaka, dakle, koje je neprofitabilno udruženje, je prihodi udruženja banaka su na godišnjem nivou 6 ili 7 miliona evra. Od toga je čista dobit prošle godine bila 130 hiljada evra, pretprošle godine je bila 300 hiljada evra. Dakle, gospodin Vasić se finansira tim novcem i on lično. Dakle, on njega vozi auto, službeni auto, udruženje banaka. A čime se vi finansirate? Šta vi imate od ovih Pričam sve. Znači, gospodin Vasić dođe autom od 40 hiljada evra, vozač ga čeka sa upaljenim motorom ispred, dakle, troši gorivo koje je kupio od novca građana. Dobro, ali sad je to njegova privatna stvar, može Ne, čekajte, nije privatna stvar. Ovo je pričamo o udruženju banaka, ne pričamo o njegovim privatnim... Čekajte, gospodine Vasiću. Nećemo iznositi privatne stvari. Ja ne dozvoljavam da vi pričate takve stvari o meni. Meni je žao što niste tu. Znači, udruženje banaka i udruženje efektiva. Šta vi dobijate od toga? Evo, članarina, godišnja članarina je 1000 dinara. To je 80 dinara mesečno. Znači, uđete na sajt APR-a, vidjet ćete. Efektiva je pretprošle godine, pošto za prošlu godinu još uvijek nema bilansa. Dakle, imala od članarina 800.000 dinara. Pa kakve veze imam ja sa angažovanjem sudskih veštaka, gospodine Vasiću? Nemojte da pričate gluposti. Možemo da rešimo ovo pitanje na sudu. Ali ja vama na sudu ne bi uzimao novac koji ste vi oteli od dužnika. Razumete? Znači, da je vaš lični novac, ja bi vam ga uzeo. Ali neću da ga uzimam, ili ću vam ga uzeti. U ovoj situaciji kakva jeste? Jel mogu ja da kažem, pošto gospodin Gavrilović iznosi neistine pre neki dan isto emisiji, 30.000 ljudi će vratiti, samo izvinite, da će vratiti novac bankama, pa netačno. Znači, ne možete govoriti neistinu u etru. Milioni ljudi vas gledaju. Znači, ne 30. Gospodine Vasiću, ali vi lažete sve vreme. Poslednje 4 godine, izvinite, poslednje 4-5 godina pokrenuta je između oko 5.000 revizija. Revizija ne znači da će banka dobiti ili klijent. A svi oni drugi, sad to je za javnost, svi oni drugi koji su tužili banku i dobili pravosnažnu presudu i nemaju reviziju, neće vraćati novac. Znači, nema 30.000, gospodine Gavriloviću, nemojte da zavaravamo narod. Gospodine Vasiću, upravo ste slagali još jednom. Pročitajte svoju izjavu koju ste dali juče RTS-u. Rekli ste 8 do 9.000 revizija. Sad ste smanjili na 5. Zašto lažete? Koji je razlog vaše laganja? Reviziju možete, a koji je razlog vaš da kažete... Zašto ste rekli na RTS-u juče da je revizija 8-9 hiljada, sad kažete da je 5 hiljada? Koliko je bilo tužbi? Koliko je bilo tužbi? Je li bilo oko 30 hiljada tužbi? Kada? Bilo je 200 do 250 hiljada tužbi. Ukupno.
Znači, mi imamo oko 20, između 20 i 30 hiljada ljudi koji su dobili pravosnažne presude. To, na to sam mislila. Oni mogu mirno da spavaju. Znači, ovo što gospodin Gavrilović kaže, netačno. Oni mogu mirno da spavaju, to smo poručili saopštenjem od 17. septembra prošle godine. Šta smo rekli ljudima? Dobili ste pravosnažnu presudu, nemate uloženu reviziju, ne morate da vraćate novac. A šta je znači, sa revizijama? Iako bude, sa revizijama je redovan postupak. To traje, ne znači da će banka dobiti, ne znači, možda će i klijent dobiti. Moramo sačekamo odluku suda. To je tih 5, 6, 7, možda i 9 hiljada. A kako ne znači ako je Vrhovni kasacioni sud promenio sada odluku? Dakle, Bojana, malo pre sam vam rekao, sud sudi. Ja verujem sudu, ja samo iznosim argumenti. Kada se pojavim na suđenju, moji advokati banaka, oni dokazuju. Moraju u svakom pojedinačnom slučaju dokažu. Neki, ako je tužba protiv banke, a vezana je za obradu kredita, svaki slučaj se pojedinačno presuđuje. I pojedinačno se dokazuje. I sad mi nudimo svima, i zato je 40.000 ljudi prihvatilo, odrecite se tužbenog zahteva, vratite se u normalan poslovni odnos sa bankom. Nećete snositi troškove. Postoji mogućnost, ako to ne uradite, da ćete, ako izgubite, to ne znači, ja neću da utičem na sud, možete da dobijete, ja kažem iskreno ljudima, možete da dobijete presudu, a možete da izgubite. Jel biste vi ako rekli, dobijete, dobit ćete jel biste vi rekli izgubite, sada građanima, gospodine Gavriloviću, ok, tako je, kako je, promenjena su pravila, jedino što možete sada da uradite je upravo ovo što je rekao gospodin Vasić. Odustanite, tako će biti najbolje za sve. Kada pazite, zanemarimo mislim, šta vi mislite, šta god vi mislite o tome, dakle, ste, šta je rešenje? Ne znam da li ste shvatili, da li gledaoci shvataju. Dakle, ovde se sad malo, gospodin Vasić je zamenio uloge. Dakle, on kaže da ja govorim da će svi da izgube, a on kaže da neće svi da izgube. Znači, ako on kao bankar tvrdi da neće svi da izgube, onda ja jedino mogu da kažem građanima da ne povlače tužbe. Jer upravo im je gospodin Vasić rekao. On je rekao da ne zna kako će doneti, kako će odmah doneti ovu. On kaže, negde će sud da sudi ovako, negde će da sudi onako. Ali šta je suština? Šta je suština cele priče? Dakle, Vrhovni kasacioni sud je 2018. godine doneo stav da je naplata troška obrade kredita nezakonita. I ovo što sam rekao, dakle, ne postoji ni jedna laž u onome što ja kažem. Predsednik Vrhovnog kasacionog suda, postoji to na internetu, sad je promenjena odluka. Je pozvao građane da tuže. Šta ćemo sad? Neka vidi država. Neka vidi država šta će, jer bojim se da će sad uslediti veliki broj tužbi protiv države. Jer država je kreirala ovu pravnu nesigurnost, štiteći interes banaka. Šta se, ajde da zanemarimo pravdu. Svako ima svoju pravdu. Samo da postavim još jedno pitanje. Dakle, šta je najbolje sada za klijenta? Najbolje je za klijenta u zavisi u kojoj fazi. Pustite pravdu. Dakle, ljudi, nema pravde, nema pravde i prava. Dobro, okej, ali šta je najbolje za klijenta? Najbolje je onim građanima koji su recimo u podmakloj fazi spora ili će ga izgubiti ovim revizijama, što gospodin Vasić kaže čas 8-9 hiljada, pa smanjuje na 5, sutra će reći da je 1000. Onda bolje da povuku ovo što govori. Nego je bolje da idu do kraja i da idu do Strasbura. Dakle, postoji sud u Strasburu koji će sigurno presuditi ne u skladu sa zakonima, samo u skladu sa zakonima Srbije. Imaju li novac ljudi za tako nešto? Nego i u skladu sa presudom Evropskog suda pravde, koja je također rekla da banke ne mogu da naplaćuju trošak, osim ako ne dokažu šta ga čini. Gospodine Vasiću, nemojte da lažete. Dosta ste lagani. Ovo što je rekao gospodin Vasić malo pre, vi vidite koja je tu poštena priča. Dakle, pitali ste me šta ja imam od toga, šta ima efektiva od toga. Uđite na bilanse efektive, vidjet ćete. Dakle, koji je prihod efektive? Efektiva na mesečnom nivou, napravi prihod. Ako vama samo članovi, klijenti... Pa nisu, naravno. Nisu samo bankarski dužnici, nego i svi ostali potrošači. Čak su i firme. Gospodine Vasiću, vi ste ekonomista, uđete na bilanse efektive. 1,5 miliona dinara godišnje je ukupan prihod efektive. Od toga od članarina imamo 500-600 evra na mesečnom nivou. Toliko banka uzme samo na jednom kreditu na troškovima obrade kredita, a izdali su ih preko 2 miliona. Znači, ono što su banke pokrale građanima Srbije se meri u stotinama miliona evra i on sad pokušava da okrene javnost na to što je efektivno naplaćuje članarinu. Ali sada očigledno ljudi imaju, građani imaju mogućnost ili da vrate do 1000 evra i za to neki podignu i kredita koji imaju uopšte načina da podignu kredit ili da odustanu. Ne, građani Srbije ili da idu što kažete do Strasbura. Ići će do
kraja, ići će do Strasbura, a mi sada u ovom trenutku radimo sa jednim timom advokata na tome da pozovemo građane da u jednoj grupnoj, kolektivnoj tužbi tuže državu. Dakle, jer država je krivac za ovo. Država kroz taj netransparentni rad Vrhovnog kasacionog suda koji je jedne godine rekao možete da tužite i doneo 100% presuda u korist dužnika. Gospodin Vasić zna da govorim istinu jer nikada nije doneo ni jednu presudu. On priča, on će i sada reći nije tačno. Ali nema dokaza. Evo ja ga pozivam. Javno ga pozivam i vama kažem. Pozovite mene i njega kada bude tu, kada ne bude na skijanju na Staroj planini da dođemo zajedno ovde, neka ponese te presude. A šta fali što je na skijanju na Staroj planini? Nemojte sad. Sad trenutno u mojoj kući. Nije ni važno. Znači, dobro, ali imate pravo da budete i na Staroj planini. Uopšte nije bitno. Znači, nećemo da ulazimo u to. Gospodin Gavrilović, kažite mi šta nije tačno od ovoga što je Gavrilović. On ima pravo i da mu vozač sedi u kolima sa upaljenim motorom. Dobro, ima pravo i da ima vozač. Kucaju građani na njegova vrata i to se desilo. Kucaći na vrata advokata koji garantuje... Pokucat ćemo na vaša vrata, gospodine Vasiću. To je u redu. Neće vam biti u redu, vidjet ćete. 40.000 ljudi se odreklo tužbenog zahteva. Znači, onih 20.000 koji sam malo prerekao, koji imaju pravosnažne presude do dopune stava, mogu mirno da spavaju. Ovo što gospodin Gavrilović kaže... Ko ne može mirno da spava? Ko ne može mirno da spava? Moguće oni koji imaju uložene revizije u proteklih 3-4 godine, ali te revizije nisu od sada. Te revizije su postupci redovni od pre 2-3-4 godine. Koliko je tako? I mi ne znamo ishod. Ja opet nikada neću... Pa čekajte, gospodine Vasiću, borili ste se toliko za promenu stava i sada umanjujete štetu koju ste napravili. Od septembra prošle godine oko 40.000 ljudi se odreklo tužbenog zahteva. Znači, oni su umanjili svoju štetu koju su prouzrokovali pojedini advokati pozivajući ih da besplatno tuže banku i da će 100% dobiti nešto. A to im je pomogao i gospodin Gavrilović svojim nastupima. Ja ću još uvek da im pomažem, nije sporno. Ako neko garantuje pravosudnom sistemu, samo zato će vam se više ljudi kucati na vrata. Jer ste ih doveli u zabludu. Sad kad neko treba da plati 1000 eura, znate, tužio je banku, imamo 20.000 presuda, odnosno 20.000 tužbi na manju vrednost od 2000 dinara. I sada klijent, umesto da normalan poslovni odnos sa bankom, jer je upoznat sa tim. Koji normalni poslovni odnos, pokrali ste ljude za 100 miliona evra? Pazite, advokat klijenta... Pa pustite advokata, sve banke u Srbiji zastupa jedna advokatska kancelarija. Advokat banke izađe 400 eura. Koliko izađe advokatu... Da ako izgube spor. Zato igra, lako je gospodinu Gavriloviću da igra sa tuđim parama. Pa jel mi lako ili mi je teško? Ali sad kada morate... Gospodine Vasiću, jel mi je lako ili mi je teško? Pa i banke rade sa tuđim parama. Gospodine Vasiću, jel mi je lako ili mi je teško? Jel kucaju mi na vrata, onda mi je teško? Ovaj građanin će morati da vrati, lepo je rekao pre neki dan jedan advokat koji učestvuje u ovoj cijeloj priči, građanin će morati da vrate možda 1000 eura ako izgube spor. Hoće morati da uzme kredit od banke. Čekajte, vidjeli ste, sam je gospodin Vasić malo pre rekao, citirao je ugovor. Možete se odreći se tužbenog zahteva. Dobro, mogu sam malo... I smanjit ćete štetu koju je prouzrokovao taj advokat koji vas je doveo u zabludu, tuži besplatno. Nema ništa ljudi besplatno. Evo sad malo gospodin Gavrilović. Ovako, sam je gospodin Vasić citirao neki ugovor. Ja ne znam o čemu se radi jer mi takve stvari ne radimo. Dakle, efektiva, takve stvari ne radi. Advokat je iz Kruševca, ima 110.000 tužbi. Ali advokat iz Novog Sada, gospodine Vasiću, koji zastupa sve banke, ima preko 250.000 sporova. Vi se čudite što jedan advokat zastupa 110.000, a vaš advokat zastupa preko 200.000. Gospodine Vasiću, recite javno, je li istina da samo jedna advokatska kancelarija iz Novog Sada zastupa sve banke i ima preko 250.000 sporova? To vam nije čudno. Ima nekoliko advokatskih kancelarija. Danas ima, znate koliko advokata, gospodin Gavrilović, nemojte se šalite sa tim, znači, znate koliko advokatskih kancelarija radi za banke? Ima ih preko 150. 150 advokatskih kancelarija. Jedna advokatska kancelarija zastupa sve banke u ovim sporovima. I ti sporovi se kreću preko 250.000 i ne samo to važno da jedna žena. Zato što on tvrdi iznosi neke podatke. Pazite, apsolutno to nikakve veze nema. Ne pitam zašto je važno da li je jedna ili više. Pa zato što tvrdi da je nemoralno da jedan advokat zastupa 110.000 klijenata. A kako je moralno da jedan advokat zastupa 250.000 ljudi? Taj advokat je garantovao klijentima, pazite, ako vam neko ponudi opciju... Pa šta je tu problem vaš, gospodine Vašiću? Pročitali ste ugovor.
ugovor, da je čovjek potpisao i rekao dužniku da neće imati nikakve troškove. Šta je tu vaš problem ako će advokat da snosi te troškove? Pa zar to nije pošten odnos? Što ne vratite ljudima pare koje ste uzeli, a ne da povlače, a ne da govorate ih da se odriču službeno zakon? Vratite 2000 dinara o kojima pričate da je mali iznos. Ako mi je mali iznos, vi hoćete da oprostite nekome 300, 400, 500 evra advokatskih troškova, a nećete da mu vratite 2000 dinara. Pa gde je tu logika? Zato što je banka, samo kratko, banka je imala pravo da naplaćuje te troškove i upravo je to razlog. Više puta sam ja to gospodinu Gavriliću objasnio, ali on to neće da shvati. I on sad ovde brani advokata ovoga. Ja ne razumem u kakvi ste vi poslovnom odnosu sa ovim advokatom koji ima 110.000 predmeta. To mi je brat od tetke, gospodine Vasiću. Pa, siguran sam. Pa da, to mi je brat od tetke. Ali ja ga branim zato što čovjek je potpisao ugovor. Znate što meni nije jasno? Ja ga branim zato što je potpisao ugovor kojim brani klijenta. Ja tog advokata ne poznajem. Ne znam ko je čovjek. Ne znam o kome se radi, jer on nije ni rekao ime. Ali sad mislim da je ova prič svi. Samo taj jedan iz Novog Sada nije. On je brat od tetke gospodina Vasića koji mu je namistio 250.000 sporova. Bojena, samo mogu da vam kažem, odlično, znači ovih 110.000 ljudi, odnosno 110.000 tužbi, to nije broj ljudi, može mirno da spava, zato što je njegov advokat njima garantovao, ukoliko izgube spor, da će snositi troškove. Tako da, gospodine Gavriloviću, ovo je još jedna informacija jako bitna za sve građane. Znači, građani, rekli smo, 20.000 ljudi je mirno. Možete li vi mirno da spavate, gospodine Vasiću? 250.000 tužbi, to je 100.000 ljudi. 60.000 ljudi. Ako 10% odluči da vam zakuca na vrata na narednom protestu, šta ćete onda? Da li ćete smetiti izaći u 6 ujutru da šetate? Još jednom. Znači, morate da budemo sa činjenicama. Ovako. Dakle, vi, gospodine Vasiću, moramo da zaključimo. Nudite, dakle, rešenje koje je u ovom trenutku fair u trenutnoj situaciji za banke i za građane, odnosno klijente, da se banka odrekne svih troškova ako klijent odustane od tužbe i postupka. To je ono što mislite da je sada najbolje. Ma koje rešenje objavljivali smo gde su banke i kada ljudi traže odricanje, banka pošalje fakturu da naplati iznos troškova. Banke su falsifikovale ponude od septembra na ovamo. Dakle, mi sad treba da kažemo, ajde da verujemo bankaru. Kome su poslali? Gospodine Gavriliću, pa tom dužniku. Tom dužniku. Podneli su advokati, objavit ćemo ovih dana. Objavili smo falsifikovane ponude. Banke falsifikuju ponude, falsifikuju potpise dužnika i mi sad treba da verujemo bankaru koji je, evo, 50% njegovog izlaganja je laž. Ali ko je kriv za ovu situaciju? Molim vas. Kako je moguće da ne možete u tome da se složite? Meni je žao što nije ovde sada, nego se ovako dovikujemo. Omogućite nam jedno pola sata, neka se spremi dobro, ali ne samo da priča praznu priču, da ponesemo presude, da ponesemo dokumenta i da se ta dokumenta pokažu, pa da vide ljudi ko govori, mada ja verujem da 99% Srbije zna ko govori istinu. Dakle, ovo je neverovatno. Znači, gospodin Vasić sa Stare planine sada obmanjuje građane ovde nekim pričama, ali on ih sada brani. On tvrdi da su advokati postupali pošteno. On kaže, advokat je potpisao ugovor, neki advokat je potpisao ugovor da će onda snositi sve troškove. Pa zar to nije pošteno? Pa ko će onda da zakuca sutra na vrata? Odlično, gospodine Gavrilović. U čemu se tu radi? Advokatu će da zakuca, da traži svoj. Što to vas brine? Što to vas brine? Vi brinite za sebe. Pazite još jednom. Bojena, znači imamo 20.000 ljudi koji imaju pravosnažnu presudu do dopune Vrhovnog kasacionog suda, mogu mirno da spavaju. 40.000 ljudi, odnosno 40.000 tužbi, to je malo manje broje ljudi, mogu mirno da spavaju, odrekli se svojeg tužbenog zahteva. Imamo kod ovog jednog advokata 110.000 tužbi. Ako je on u svakom ugovoru stavio da garantuje da će klijent dobiti i tih 110.000 ljudi, odnosno tužbi, i oni, ko stoji za njih, može mirno da spava. Znači 170.000 tužbi je rešeno na ovaj način. I zato se gospodin Gavrilović sad buni. Nema više materijala za njega. Gospodine Gavrilović se buni samo zato što govorite neistinu, ništa drugo, zato što obmanjujete građane. Znači, gospodine Gavriloviću,
vidite, 170.000 tužbi je rešeno. Neće mi baš biti pravo građani jednog dana poveo građane na zakucenu. Jeste vama naplaćivali kredit, troškove kredita? Jeste vi među ovim ljudima koji tuže banku? Ne, ja nemam kredit. Imao sam nekada davno neki kredit, ne znam ni da li je neki mali iznos. Onda je lako nagovarati druge da tuže kad nemate direktan utice. Pa, i lako je sedeti u toplom studiju dok vozač sedi sa upaljenim motorom i troši novac građana koji ste pokrali u poslednjih nekoliko godina. Dakle, i to je lako. Ja nisam nagovarao nikoga. Ja mislim da to nema veze. Suprotno od onoga, ima veze, gospodine Vasiću. Zato što novac koji potrošite na to gorivo je prljavi novac otet od građana Srbije. Ima veze, naravno da ima. Ali gledajte, znači, ja sam ponavljao ono što govori Vrhovni kasacioni sud. I predsjednik Vrhovnog kasacionog suda. Ko je kriv onda za ovu situaciju? Jesu li banke krivi ili Vrhovni kasacioni sud? Ja sam, ako predsjednik Vrhovnog kasacionog suda kaže građani Srbije, tužite i pred Vrhovnim kasacionom sudom ćete dobiti te sporove, pa što ne bi ja kao laik u tome mogao to da ponovim? Razumete? A gospodin Vasić godinama unazad priča... Godinama unazad priča ovako i sad kad su uspjeli da izlobiraju. Dakle, uspjeli su da izlobiraju kod Vrhovnog kasacionog suda ovu promenu i sad je on kao pametan, on je pošten. Ko je krivi, ko će najviše platiti u ovom sudu? Najviše su krivi bankari, najviše je kriv gospodin Vasić. Zašto ako je Vrhovni kasacioni sud promenio? Ako se jednog dana u ovoj zemlji desi neka promena sistema, da sistem počne da funkcioniše onako kako treba i da štiti interese oštećenih, da li su to banke ili građani? Kako kad bi Vasić rekao, pa krivi su građani jer su oni poslušali šta je rekao predsjednika Vrhovnog kasacionog, tako je. Da, ali je ovde, ali Vrhovni kasacioni sud je promenio pravila igre. Što je banka kriva, što traži. Građani su krivi. Građani su krivi jer su bili budale, jer su verovali najviše sudskoj instanciji u zemlji. I nisu verovali bankarima, eto, bili su budale. Dakle, da zaključimo, moram da završim. Dakle, vi kažete da je najbolje da se klijent odustane od tužbe i postupka, banka se odriče sudskih troškova, Vasić. Vi kažete da će se ići do Strasbura. Ja kažem da će se ići do Strasbura i da će biti podneta tužba protiv države. Pa država neka vidi sa bankarima kako se rešio. Građanima još jedno, Bojana. Još jedno, Bojana, troškovi koji... Koga brani za sada, gospodine Vasiću? Znači, pazite ovako, za ovih 2000 dinara koje je neko tužio banku, postoji mogućnost, ukoliko ne prihvati ponudu banke, a desi se da presuda ide u korist banke... Sad je ovo dugačko, znači zaključite. 400 eura advokata svog, 400 eura bančinog advokata i sudske troškove. Zato, da li slušate gospodina Gavrilovića koji želi da se to nastavi, ili dajte da rešimo ovo pitanje. Znači, odrecite se tužbenog zahteva, ali vi sada ponavljate ono što sam ja već rekla, u redu, znaju... Kako to da gospodinu Vasiću ne odgovara da vrati 2000 dinara dužniku, ali mu odgovara da izgubi 400 evra na 250.000 sporova? Videćemo će biti ovih više što idu do Strasbura ili što su poslušali ovaj savjet banaka. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu, pričat ćemo još na ovu temu.